Ako neko još hoće kad pojede, ja ću nastaviti. Pojerom samo. A zanima šta izvede Isić? Pa izlazi, vidi kuršina ti mokra, evo. Evo ljudi, ako ne treba da se obrati. Vidi mokra ti kuršulja, jebi ga. Ama nemoć moja. Da li si sa Učevljanović, maka pogar ti upravo u kolu? Joj, ne meremo ići sutra, imamo opet. Ja se ne vidim, ja se ne vidim da vam stavim ikon.
Zima mi je bio sve kod njede, zima. Eši je, zina dođe dođe. Zami, neki je zika dođe.
Maravilj. Ajde tamo. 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 Ja nema manje, da ima manje, ja... Kute na ulovo, kute na ulovo. Eto, tamo. Čekao tu, ovdje tamo. Evo, tamo. Moja žena da je na redu. Nema manje, eto, džabaj. I onda to, malo mi to. Daj, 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 tamo i ono što ideš. Tamo ove što ideš. Ima on. Ovo imamo i prikorade sad. Ja prolazim. Da vidiš da baba, ajde ba, ej oj. Pazi mi je, dobro. Ništa strašno, jako... E, ajde ba, daj par ovu zelenu njemu. Da bi opet bila, kao tako srća. Hvala, živi da se zdravi i živi, ako Bog da. Amin. Sada popijem. Thank you.
Я вот там устаю.
Takav je raspored. Ovo je naši. Sad kad oni sjedu, ti ćeš propratiti malo, pošto oni prvi ići, a mi ćemo proći posle njih, znaš. Moraš malo ovako i hotel ufati ovo, znaš.
Ja nema, moraš tako isto i moraš tako odmah malo upati, odmah upati. Thank you.
ljepotu, vela djeli sreću i ljepotu, i to će ti volat u životu. Hotel.